Johnny Test! Za akciju je uvek ispreman je na se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Krti tata i agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Johnnyjeva čudovišta. Jeste li sigurni da ovo neće da boli? Suzana, Maro, treba nam vaša pomoć. Državna bezbednost je maksimalno u pitanju. Ma nemoj, pa vi se stalno pozivate na neku državnu bezbednost. Da, tako je. A šta nam u stvari treba? Agencija eksperimentiše sa telekinetičkim borbenim sredstvima. Da, agenti mogu da stvore oružje koristeći samo snagu uma. Razumete? Tako bismo porazili sile mraka i bezumlja, a također osvojili prvu nagradu na takmičenju za najbolje oružje, put na Fidži. Ali imamo malih problema sa našim planovima za telešlem. Kakvih problema? Ne znamo kako da ga napravimo. Pomozite nam, daćemo vam sve što budete poželjeli. A kako je ovo pitanje državne bezbednosti? Ćuti tu i rolaj. A sada telešlem! Dakle, on pojačava moždane talase tako da snagom uma kontroliše svet oko sebe. Tesan je mnogo. Treba nam neko sa manjom glavom da ga isprobamo na njemu. Ne može! Neće onda stavljati tu opasnu stlačicu na glavu. Zar da pomuti moj nežni dečji um? Dobro. Šta hoćete? Daćete nam novi Xbox sa hard diskom od 500 GB, dva bežična kontrolera i ovaj... Video igru pod imenom Monstruozni đubretari. To je sve. Državna bezbednost je u pitanju. Čudovišta su zakon! Ispunili smo obećanje, a sada stavi taj šlem, pa da pobedimo na takmičenju i idemo za Fidži. Još nisam spreman! Sad je spreman. I mene malo steže! Tako, sad podigni one stene i baci ih na one lutke. Dobro, hajde da probamo! Kako smo genijalne! Idemo na Fidži. Aj, nije vam neko oružje, iskreno vam kažem. To je oružje! Bravo, Johnny. A sada skidaj šlem, pa da ga nosimo na takmičenje. Ali meni se baš sviđa da pravim monstrume snagom uma. Skidajte mu sada to sa glave. Da li me čujete? Skidajte mu to sa glave! Zaglavila se! Sad ću ja to. Šta je tebi? Hoćeš da oštetiš taj šlem? Dok ne smislimo kako da skinemo šlem preko Johnnyjevih klempavih ušiju... Morat će da se potrudi da ne pravi više čudovišta. Jasno, Johnny? Trudim se! Nije razumeo. Nisam hteo stvarno, ali meni su samo čudovišta u glavi. To je sve zbog one igre. Sad ne može da ne misli o čudovištima. To ne znači da ne može da prestane da pravi čudovišta. Brzo, vodite ga na neko mirno mesto gde ništa neće da ga podsjeća na monstrume. A te gicogradske planine. Tako mirne, tako tihe. Prosto ti sva čudovišta nestanu iz misli. Zar ne, Johnny? Osim ovih velikih metalno žiča!
Ovo nikako ne vredi! Nikada neće prestati da misli o čudovištima! Moramo da mu skinemo taj šlem. Prestani, otkinućeš mu glavu! A da probamo to? General ovde. Aha. Stvarno? Dobro. Napadaju čudovišta. Crni, beli, Gicograd napadaju monstrumi. Znate li vi šta je to izazvalo? Ne. Šta je u sanduku? Ništa! Dobro, a sad brzo svi u grad. Moramo da zaustavimo čudovišta. U redu, idemo u lift. Hajde, brzo. A gde smo pošli? Imamo iznenađenje za tebe, Johnny. Mislim da će ti se svideti. Pa mi smo to baš duboko sišli. O, da. Iznenađenje, ovo je tvoj novi dom. Šta? Naš super tajni betonski bunker duboko pod zemljom. Tu ćeš ostati do kraja života i nema više izmišljanja bilo kakvih čudovišta. Što ti je lepo ovde? A evo i zabave. Imaš ovdje i radio. Pa ga slušaj. U redu, dobro veče svima. Gicograd trenutno razaraju čudovišta i... Nema nam spasa! Približavamo se cilju, čudovišta su na nišanu. Nije nam ništa. Pa sad smo stvarno gotovi. Ja sam kriv za sve. Pa, reklo bi se da smo svi pomalo krivi. Zar ne? Ne. Dobro, možda malo. Možda. Ali najviše je kriva ona nasilna videoigra. Čudovišta koje se bori jedno protiv drugog. Kako da mali dečak ne razmišlja o nečemu tako zabavnom? Stani malo. Video igra. Šta ako od gomila oružja napravim jednog super monstruma koji će da uništi sva ostala čudovišta? Moglo bi da uspe, ili ne? Ali kako mislite da nađemo tajno oružje u ovom vojnom postrojenju? Vi se šalite, zar ne? To je to. Prava stvar. Ali šta ako Johnny izgubi kontrolu nad ovim čudovištem kao nad prethodnim? Ne brinite. Ovo ćemo kontrolisati svi zajedno. Idemo. A šta ako ti plan ne uspe? A onda smo svi zajedno propali. Bežite se. Recite mi da je ovo na našoj strani, molim vas! Pa evo nam i prvog čudovišnog protivnika za danas. Vidjet će on. Pokazat ću ja njemu. Mogu li ja ove? Samo izvoli, dlakavi prijatelju. Ja ću ovog. Ups, promašaj. Dobro, izgleda da mi igrice baš i ne idu. Bolje je da ja preuzmem. Previše ih je, previše su snažni. Da, ali sad ćemo da ih okupamo. Spasili smo! Čudovišta su uništena! Moram da se iselim iz ovog grada. Bravo, Johnny, uspeo si. Ali mi nismo ništa uradili. Tek sad ćete. Brzo sedite ovde. Crni, beli, svaka vam čast!
To novo oružje koje ste napravili je spasilo grad. Osvajate prvo mesto na takmičenju. Idemo na Fiji, idemo na Fiji. Šta je to? Ništa. Nije bilo loše. Bože, još nismo skinuli šlem sa Johnny-a. Stvarno ne razumem. Ako može da kontroliše sve drugo u gradu, zašto ne može da poveća taj glupi šlem da bi ga skinuo sa glave? Šalite se. Znači može. Uspeo sam! A ne. Ova tehnologija je previše opasna za čovečanstvo. Zato ću ja, kao pas, uzeti šlem. Zakopaću ga negde gde ga niko neće naći i grad će biti bezbedan. U pravu si, Duki. Idemo na Fiji, idemo na Fiji. Nećeš valjda stvarno da ga zakopaš? Ne. Pobedit ću te, hot dog čudovište, koristeći svoj moćni apetit. Super, a? Johnnyjev praznik! Ne mogu da izdržim, daj mi. Previše je rano, moramo da se strpimo! Poslednje čokoladno jaje od Uskrsa. Posle ovog nema slatkiša sve do noći veštica, a to je tek za 3 meseca. Razumeš? Treba nam još. Još kad ti kažem. Imam ideju. Biće opasno, ali ne možemo valjda 3 meseca bez slatkiša. Pusti me napolje! Kako ste znale? Svake godine vam u ovo vreme ponestane slatkiša. A onda sledi velika nervoza i plačno raspoloženje koje traje sve do noći veštica. Ali svake godine u ovo vreme vi se sažalite i udelite na vaše poslednje slatkiše. A da, evo, mataj. Prevelika je pauza između praznika sa slatkišima. Evo! Zaliha slatkiša od noći veštica potraje do nove godine, a novogodišnja zaliha traje do dana zaljubljenih, a ta traje do Uskrsa, ali od tada nema praznika čak 6 meseci! Pa sutra je dan nezavisnosti. Mada tu ima samo vatrometa, ne i slatkiša. Ove godine će biti i slatkiša ako se ja pitam. Razumete? E pa ne pitaš se, Johnny. Ne zanimaju nas tvoji glupi i blesavi praznični planovi. Dan nezavisnosti predstavlja ono najbolje u vezi sa našom zemljom. A šta je to? Slatkiši! Ko je uvek uz vas kad ste usamljeni? Slatkiši! Ko vam se uvek nađe i kaže pojedi me, bit će ti bolje. Slatkiši! A sutra, kada dođe taj trenutak, opet će biti slatkiša! Dobro, pomoći ćemo ti. Evo slatkiši, ja vas volim mnogo! Pa ko ne voli čokoladu koja je za džabe? Moji senzori su detektovali visoku koncentraciju slatkiša koji nisu na bazi meda. Ali gde to? Naravno, kuća porodice test. E pa, samo jedan čovjek može da spreči te slatkiše da kvare i zube i zdravlje mladih ljudi. Samo jedan čovjek može. Šelar! Šta sad ti hoćeš? Nevaljale ste bile pčelice male. Predajte mi sve štetne nezdrave slatkiše brzo, inače će vas moje pčele sve. Vratit ću se! Dobro, a kako da dostavimo sve ove slatkiše deci za praznik? Turbo vreme plov kućica? Kao što Deda Mraz za Novu godinu deli poklone svoj deci svijeta, tako će i ove julske večeri predsjednici deliti slatkiše! Što da ne? Hajde sad, širite prazničnu sreću besplatnim slatkišima, idemo! A kako će ta 3 starca da podele slatkiše po celom svetu za jedno veče?
Pa neće moći, ali polako, tek smo počeli. Upravo je, noć vešnice počela kao mali praznik u Irskoj, a danas besplatni slatkiši za sve. Dobro, ovo već ne valja. Kako je u Vašingtonu? Gledajte, bar je Lincoln uspeo. Možda i nije najbolja ideja da iskoristimo pokojne predsjednike. Dobro, idemo na plan B. Hoćeš da osnuješ novi praznik? Dan besplatnih slatkiša za decu. Kako to misliš da izvedeš? Ljudi se boje pokojnih predsjednika kad im noću donose slatkiše, ali niko se za Uskrs ne boji džinovskog zeca, jel da? Zato ćemo na dan besplatnih slatkiša koristiti Čokogura, kengura koji donosi čokoladu dok deca spavaju da se zaslade za doručak. Potreban nam je DNK uzorak kengura. I malo ljubičaste boje. I evo, ima punu torbu slatkiša i GPS sistem koji ga navodi do kuće sa decom. A sada, moj medotop će neutralisati i vas i vaše slatkiše. Dobro, Čokogure, a sada da razneseš slatkiše do... Vreme je da odustanemo. Ne! Johnny Test se nikad ne predaje. Večeras je praznik i deca ima da dobiju slatkiše. Ne zvao se ja Johnny! A kako? Čokogur deli samo batine, ne slatkiše. A mi nećemo da pravimo novog mutanta. Pa i neće nam trebati ovog puta. Već imamo jedno slatko, milo, krznato, mitološko biće koje obožava slatkiše. Šta kažeš, drugar? Hoćeš da nam pomogneš, a? Dobro, pristajem. Kad već kažeš da sam sladak i mio. A sada, porodico Test, pčelar se vratio. Dobro, a sada idemo na podelu slatkiša. A ko si ti, Čiko? Opa, ja sam pas koji govori, devojčice. Donosim vam slatkiše za dan slatkiša. Stvarno? A jel ima u njima kikirikija? Da, mislim da ima. Vidimo se. Na to sam alergična. Dobro, evo u ovoj čokoladi nema. A je li bilo kikirikija tamo da se ovo pravilo? Jeste! Onda ne smem da jedem. Evo ti onda lizalica. Zdravo, zdravo. Mama kaže da lizalice kvare zube. Pa naravno. Evo, ovi su bez šećera. Pusti me već jednom. A je li ima u njima veštačkog zasleđivača, pošto ne jedem ništa veštačko, jel mama? Slušaj mala. Hoćeš li ti te slatkiše da jedeš ili nećeš? Da se to dešava! Znači, Johnny, sad si Čoko Ninja? Čoko Ninja je tih kao noć. Samo ostavlja slatkiše na pragu i nikad ne ulaze u kuće. Srećan vam svima dan besplatnih slatkiša! Širom Gicograda deca slave novog heroja Čoko Ninđu i novi praznik koji je on upravo uveo. Vidite! Ali neki kažu da je cela stvar nezakonita. Da čujemo! Naš klijent Uskršnji Zeka oštro protestuje. Podneo je tužbu protiv tog Čoko Ninđe zbog narušavanja slatkih prava. Svi podeljeni slatkiši su zaplenjeni kao dokaz. Uskršnji Zeka ima ekskluzivno pravo na distribuciju slatkiša u periodu dečijeg sna. Uostalom, taj ninja je posjetio koliko? 200 kuća za jednu noć. Naš klijent pokriva ceo svet. Čoko Ninja je plagijator i odgovarat će pred zakonom. Samo sam hteo da podelim deci slatkiše. Deco Test, ovog puta me nećete prevariti. Izbegao sam i vaše zamke i vaše kengure i sad ste najzad gotovi. Šta je? Nećete da vrištite? Hajde vrištite malo, pa baš sam se potrudio. Ma baš me briga. Pčele, uzmite im slatkiše, sve do jednog. Napad odmah!
Ajde, nosite ih. Šta ima veze? Sad sam stvarno zbunjen. Ja stvarno nisam mnogo hteo. Samo jedan dan u sred godine kada će deca dobiti besplatne slatkiše. To nije tako strašno, jel da? Pa, mogu li ja da ti pomognem? Ja imam puno slatkiša. Da, ali ljudi uskršnjeg zeke plene sve što je od čokolade. Ali moji su od meda. Pa, deca će se sigurno žaliti da su veštački zaslađeni. Moje medne štangle su 100% prirodne. Dobro, ali kako da ih podelimo širom sveta za jednu noć? Ali možda i možemo. Slatkiše i to prirodne. I kao što vidite, danas deca širom sveta slave Dan medenih slatkiša. Rojevi pčela dele besplatne gomile ovih divnih štanglica. Mi protestujemo i protiv ovog praznika. Neko ima da plati. Stvarno, neko ima da plati. I to upravo meni, pčelaru! Pa, nije baš kao čokolada, ali ipak... Znaš kako kažu? Besplatni slatkiši su, besplatni slatkiši! Srećan dan medenih slatkiša!